Nalazimo se na Cirihskom univerzitetu umetnosti ili kako se to ovde kaže Zürcher Hochschule der Kunst. Čuvena Tony Arel zona je od nekadašnje industrijske zone napravila kompleks visokoškolskog obrazovanja, umetnosti i nauke. Nije redak slučaj da ovde sretnemo i studente iz Srbije. Nedavno smo ovde razgovarali sa Ivanom Bašićem i imali smo zaista jako lep prijem. Pogledali smo svaki ćošak ovog kompleksa i imali tu sreću da upoznamo Sonju Marjanović, čeliskinju iz Beograda, koja se nalazi godinu dana u ovoj školi uopšte u Švajcarskoj. Sa njom večeras za Radio Krug razgovaram. Sonja, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu i dobrodošla u Radio Krug. Ili, eto, Krug je navratio u Toni Arel. Mnogo sam sreća što imam prilike da susrećemo na ovakvim mestima naše mlade ljude. Malo pre snimanja smo razgovarali o tome koliko vas iz Srbije zapravo ovde ima, tako da se ne osjećaš usamljeno, je li tako? To nikako, ima baš mnogo Srba, tako da od početka mi je bilo vrlo lako da se snađemo na čitavu sredinu. Koliko je trebalo da se upoznate svi ovde? To nekako ide kod vas mlađih ljudi brže, mada ako uzmemo obzir da je u pitanju inostranstvo, pa da ima čak i onog momenta kad se ne otvore ljudi tako lako, opet si imala sreće da naiđeš na svoje sunarodnike koji su otvoreni za kontakt, za razmenu iskustava. Ja kad sam došla ovde sam znala nekoliko muzičara, međutim nekako smo se spontano upoznavali vremenom. Tako da neke muzičare sam tek u prošlom semestru otkrila, tako da ne tako brzo nakon mog dolaska, ali ima nas mnogo u svakom slučaju. Kreativna razmena umetničkih grupa na delu. Krug je baš rešio da upozna sve te mlade ljude koje ovde studiraju. Neopisivo mi je drago što se lako snalazite. Jezik nije problem, komunikacija nije problem, srpska dijaspora u tome pomaže ili još uvek nisi upoznala širi krug tih ljudi? Iskreno nisam, ali da budem najiskrenija, mislim da je u tome dosta je tome pomogla korona, to je doprinela. Joj, tačno, ova godina. Jeste, jer maltene od polovine i više od pola mog boravka u Švajcarskoj je zapravo to vreme korone, tako da iskreno nisam imala baš mnogo kontakata sa ljudima iz dijaspore. Ali ih spontano upoznam u svakom slučaju, malo pa naiđem na nekog čoveka iz Srbije, tako da to uvek bude zadovoljstvo kad čujete svoj jezik. Na posletku i mi smo se tako upoznali. Pre par dana, u stvari sedmica, dve, kad sam razgovarala sa Ivanom, on je imao sreće da upozna neke udruženja, ali eto, možda pomognemo i mi na ovaj način, pošto zaista ima divnih mladih ljudi, recimo udruženje srpskih studenata ovde ili udruženje srpskih akademičara koji su otvoreni za baš umetnike i za ljude koji su sve ovde iskazali kroz rad, trud, odabir životnog opredeljenja, ali tako. Dolaziš iz Beograda, je li tako? Da. Zašto muzika? Pa ja sam kao dete bila veoma svestrana i to meni je bilo jasno čim sam počela da sviram violončelo, što je bilo sa mojih 9 godina, da će to biti moja buduća profesija. Međutim, čini mi se da je okolini to baš nije bilo potpuno jasno. Mislim da su se i roditelji dvoumili šta ću ja to na kraju izabrati. Međutim, meni je bilo jasno da ja muziku stvarno najviše volim i da se najbolje osjećam kad sviram i da meni to nikad nije dosadno, koliko god da je naporno i koliko god da je izazovno. U svakom slučaju je to nešto što je mom srcu najdraže, da tako kažem. Tako da mi nikad nije bilo žao što sam izabrala taj umetnički put. I eto, to mislim potreba tome i ne samo što ovde studiram, nego i to što zaista ne vidim kraj prosto svojoj umetničkoj inspiraciji. Znači, mislim da ću moći ovako vatreno i vredno da se bavim svojim instrumentom još mnogo godina i mislim da je to u stvari preduslov za srećnu karijeru. Ne mogu da kažem za uspešnu karijeru potrebno mnogo i drugih faktora, ali za prosto sreću, da ste srećni što se bavite time čime se bavite. Mislim da je to mnogo važno. Ljudi kažu onu čuvenu mudrost, odaberi posao koji voliš i uvek ćeš
biti srećan i nikad nećeš raditi u stvari. To je baš kroz ovaj tvoj odgovor i rečeno. Kažeš da u familiji niko se nije bavio muzikom. Kod koga si imala više podrške, od mami ili tate? Uf, pa kod nas u porodici je to bilo vrlo jasno podeljeno, da je tata mnogo radio, od jutra do mraka, na primjer. Kao sve naše tate, većina tada. Tata, da. Mama isto radila, ali mama je imala popodne slobodno uglavnom, tako da je ona mene u početku odvodila, dovodila iz muzičke škole. Zapravo ne u početku, dosta dugo vremena se ona bavila mojom muzičkom školom i zapravo od nje imam najveću podršku za sve i kasnije na studijama ona me isto mnogo pomagala. To je, na primjer, luksus koji sad nemam u Cirihu. Ta podrška uvek fali iz kruga porodice. Jeste, tačno. U Beogradu u toku osnovnih studija je bilo uvek to da kad dođem kući umorno od vežbanja, od probanja, od ispita i tako dalje, da me uvek dočeka sve spremno. Ovdje toga nema, znači sad sve moram sama da završavam. Ali u svakom slučaju da, mama je, moram to da kažem, mama je tu ogromnu ulogu odigrala u tom školovanju muzičkom. Jer ceo život muzičara je takav da uvek idete u dve škole. Tako i po ceo dan ste zaposleni. Ta podrška u porodici je jako bitna i bez obzira što sada nisi sa njima, verujem da se često čujete i da to mnogo znači. Jer ima i onih slučajeva gde umetnici nisu podržani i onda se uvek to nešto traži u krugu ljudi oko sebe, ali to nikad nije ta celina kao što je recimo slučaj kod tebe. Mama, imam taj nastup, ta nagrada, ipak je drugačije u krugu porodice kad čovek ima taj vetar u leđa. Školovanje u Beogradu, osnovna muzička škola Stevan Mokranjac, je li tako? Tako, u stvari samo Mokranjac. Samo Mokranjac. To je najstarija srpska muzička škola u Beogradu. Imala sam sreću da sam zaista od početka imala jednog divnog profesora, Đorđa Miloševića. I kod njega, to isto što stalno pričam, to je ljubav prema violončelu i prema muzici, mislim da sam to delimično od njega pokupila. On tako svim đacima nekako ulije, da vetar u leđa, da ljubav prema instrumentu. Tako da taj period pamtim po tome, u stvari što mi je bilo jasno od malih nogu da instrumentu mora da se posveti mnogo i da instrument mora mnogo da se voli da biste bili uspešni u tome. To je ono što vam daje energiju da se bavite mnogo njime. Nakon profesora koga si pomenula, išla se dalje, nastupi su se ređali, jel tako, bila si marljiva, talent je naravno pola posla, ali bez tog rada i bez te ljubavi, žara prema odabiru instrumenta, ne možeš ni doći do određenih nagrada i nastupa. I onda se došlo do profesorke Sandre Belić, to je, ona je naša veoma poznata, čuvena profesorka u Srbiji. Da, kod nje sam studirala 4 godine na Fakultetu muzičke umetnosti i svašta sam naučila od nje. I što je najvažnije, to je nekako period između 18. i 22. godine. To je period kada potpuno sazrite kao ličnost. Tako da, eto, od nje sam stvarno, kažem, mnogo naučila i mnogo mi znači taj period. I znači mi to što mi je dala dobru osnovu da u stvari dođem na zapad, to je da dođemo u Švajcarsku na dalje školovanje. Ovdje radiš sa kime? Profesorka Martina Šukan, ona je Švajcarkinja. Ja sam našim odnosom i našim radom presrećna. Lepo se razumete, ili tako? Predivno, da. Od početka zaista je, što se kaže, kliklo nešto između nas i upoznali smo se u stvari prvi put u Beogradu. Ona je držala jedan kurs tamo, bilo mi je odmah jasno da ona je izuzetna čelistkinja, da je strašno muzikalna, da je, i ona ima ogromnu biografiju, ali nisam razmišljala o studijama iskreno u Švajcarskoj. Onda je neko vreme prošlo, onda sam opet došla u Švajcarsku na jedan njen kurs, opet smo radile zajedno i zapravo ona mene pitala koji su mi planovi za dalje školovanje, jer je znala otprilike da u tom nekom periodu završavam osnovne studije u Srbiji. Iskreno ni tad nisam mislila da je realno da dođem u Švajcarsku. Prvenstveno zbog novca, mislila sam da je preskupo da se ovdje studira. Što postoji... jeste, mislim ovdje jeste život skup, to jeste. Je činjenica. Jeste, ali moram da kažem, iz razgovora sa drugim kolegama koji, na primjer, studiraju u Nemačkoj ili Francuskoj ili tako dalje, ovdje je i mogućnost da dobijete neku stipendiju. Veća. Mnogo veća, da.
Tako da ja ne mislim da je nešto strašno, ne osjećam se odbačena u ovoj sredini ili tako nešto. Nekako su se kockice posložile i stvarno sve funkcioniše, eto da kucnem u drvo, za sad veoma dobro. Prvenstveno ono što ova škola nudi je zaista izuzetno uslovi za rad koje mi ovdje imamo, da na primjer imamo taj luksus. Da mi ovdje možemo 24 časa dnevno da vežbamo, znači da. Imamo kao studenti pristup vežbaonicama, to jest sobama za vežbanje, imamo non-stop. Jednoj od takvih se upravo nalazimo sad. Jeste, ovo je soba i za nastavu, ali i ovdje može da se vežba, a ovo je 6. sprat zgrade, a na prvom spratu zgrade možemo, je baš namenjen isključivo za vežbanje muzičara, tako da, i, mislim, to je jedan u nizu prednosti koje mi ovdje na fakultetu imamo, a moram da kažem da je to ogromna razlika u odnosu na uslove koje smo imali u Beogradu, to jest koje sam ja imala kao student u Beogradu. Verujem da je razlika ogromna. Razlika je ogromna, da. Tako da, da, tu se u stvari vidi ekonomska razvijenost. Stabilnost jedne zemlje. Da. Ovdje se zaista studenti i poštuju i ulaže se u njih, jer to jeste na kraju krajeva bogatstvo jedne zemlje. Zato se dešava da ti studenti kasnije odu negdje, ali se vraćaju. Da. I upravo to je moje sljedeće pitanje. Budućnost ovdje, u Beogradu ili na nekom možda trećem mjestu? Pa mislim da je prerano da ja nekakav tako... Tek si došla, je li tako? Pitam. Prvo što sam tek došla, zato što se ja i dalje tražim, što mislim da je u mojim godinama i nekako uobičajeno i normalno. Mislim, to su, imam 23 godine, to je nekako prelomni period kad su muzičari i dalje u većini, u ogromnoj većini zapravo slučajeva, i dalje se usavršavaju, dalje su, i dalje se školuju. Ali počinje polako izgradnja karijere, izgradnja kontakata, ili uveliko, ne mora da tek počinje, znači, ali u svakom slučaju mladi umetnici se i dalje traže, to je slučaj sa mnom. Ja i dalje, ja zapravo sve što imam veze sa muzikom obožavam. Ja bih vrlo rado bila član orkestra, vrlo rado bih svirala kao solista, vrlo rado sviram u kamernim ansamblima. Jer samo da zapjevaš? Jer pevaš? Pa ne tako, ne javno. Za sebe, ne javno, da. Za sebe. Ko da zna, ko zna. Može, toga još nije bilo na sceni, da čeliskinja peva, zamisli to. Da. Postoje komadi, stvarno? No, postoje u klasičnoj muzici da komadi koji su napisani u prethodnih 5-6 godina gdje čelista ujedno i peva. To je kao duet sa čelom, moj duet sa violončelom. Kako je to priča? Joj. Yes. Eto, možda razmislim, mislim, još je rano, ali kao što si rekao, još uvijek tražiš pravce. Međutim, nije rano pričati o tvojim nagradama, o tvojim nastupima, kako u Beogradu. Verujem da si i ovdje imala neke. Da, kako da ne. Pa koncerti su u stvari nešto što nas priprema za tu profesionalnu karijeru i koncerti su u stvari jedno ogledalo kako će naš ceo život profesionalni da izgleda. Kako se osjećaš na bini? Divno. Veoma lepo, da. Ja volim binu i volim, u stvari volim sve što je vezano za muziku, volim taj proces pripreme za koncert, to osmišljavanje kako... osmišljavanje onoga što sviraš, naravno ono što prethodi koncertu, to su psihološke pripreme za koncert i tako dalje. To mislim da je to ono u stvari najlepše u našoj profesiji, ta kreativna strana svega. Premda da, pitali ste me i vrlo rado bih sebe zamislila i kao profesora violončela. Počela sam nedavno da radim sa nekim đacima u Cirihu i nekako se, što sam starija, se sve više pronalazim u tome, jer je to isto način da se nešto nauči, da osvijestite svoje znanje koje imate u instrumentu, i mnogo je lepo kad u stvari vidite napredak nekog u nekom... Kad preneseš to znanje na mlađe. I kad shvatite da je to zahvaljujući vama i da u stvari da neko voli i dobro svira instrument, zahvaljujući nekom zajedničkom radu. Tako da, mislim, u svakom slučaju sam privilegovana što se bavim ovim zanimanjem. I mislim, svaki element pojedinačni ove profesije je u stvari divan i veoma zabavan, što je retkost, mislim, u današnjem društvu, da je zanimanje toliko zabavno i toliko dinamično.
Ti si objasnila na početku čitavu priču onog momenta kad čovek izabere nešto što voli, onda mu je sve zabavno i lepo, jer postoji drugačije priče, da je čovek prinuđen da radi i ovo i ono, pa eto, by the way, da se malkice bovucka nečim što voli, a onda to nije taj efekat. Ti zaista imaš toliko mogućnosti sa svojim instrumentom, svojim znanjem, svojim talentom, da se ostvariš i kao profesor i kao solista i uopšte. Šta duše, god bude, što god budeš dotakla, ja verujem da ćeš biti jako uspešna. Da. S obzirom da imaš tu ambiciju u sebi. Da, do duše, ovdje u Švajcarskoj je vrlo striktno, to moram da napomenem. Jel tako? Da, da se pedagogi može da se bavi samo onaj koji je završio takozvani Master of Pedagogy, znači master za pedagogiju, koji ja još ne studiram. Ja studiram Master of Performance, znači kad završim ovaj master, ja ću biti specializowana za sviranje koncerata. Hoćeš li ići dalje? Verujem da ja bih voljela da nastavim i sa pedagogijom. Da, to je divno. Mi ti želimo od srca da nastaviš u svim mogućim pravcima dok li dopira ta ambicija koju sam pomenula malo pre. Nagrade smo malo pre dotakli, ali bih voljela tebe da čujem, mislim, šta za jednog umetnika znači nagrada u današnje vreme. Ovde je to drugačije. Kod nas, nažalost, ne znam u muzici, ali imali smo dodirnih tačaka sa nekim drugim umetnicima gde nagrade više nisu, kako da kažem, da se ružno ne izrazim, nisu dobijene na negdašnji način, nego da je onako, ja tebi sredan, ti meni Vojvodo, pa se nekako te nagradice podele određenim ljudima i zna se napred kako to izgleda. Međutim, mislim da ovdje to, mislim, ne da mislim, nego nije takav način ovdje. Mislim da je osnovna razlika u tome, i to iz moje perspektive kako izgleda, to što su ovdje nagrade bilo kakve praćene i novčanom nagradom. Da. I čim je to tako, znači da su odmah se vrlo pazi kome će se i zašto udeliti nekakva, to jest uručiti nekakva nagrada. U Srbiji nikad, čini mi se, nisam dobila nagradu koja je bila praćena novcem. Možda je to nekoliko puta, ali to su onako simbolične nekakve nagrade, mislim u skladu sa cijelom situacijom. Ali u svakom slučaju da nagrade bilo kako bilo, znači i bez značajne nadoknade i znači samo kao priznanje mnogo znači umetniku, jer vam je to dokaz da ste na dobrom putu. I da je to neki, prvenstveno zato što to znači da je vaš minuli rad, da tako kažem, ima svoj plod, ima nešto krunisanje na nekakav način. I u mom konkretnom slučaju, ja sam od malih nogu dobijala mnogo nagrada, ja sam radovno se takmičila u Srbiji, u inostranstvu. Eto, izdvojila bih takmičenje, republičko takmičenje u Srbiji, onda niz razno raznih festivala, mi imamo veoma razvijen taj takmičarski život u Srbiji, znači postoji mnogo tih omladinskih festivala. Takmičila sam se u Hrvatskoj, u Češkoj, u Mađarskoj i to su sve onako, kako da kažem, u stvari vetar u leđe vam dalje za dalje bavljanje umetnosti. Nagrade u Švajcarskoj tek predstoje, je li tako? Da, u Švajcarskoj čini mi se da. U Švajcarskoj nisam do sad ništa dobila. Došla si u godini korone, što malo pre si lepo rekla. Da. Gde je mnogo toga i odloženo. Imali ste neke nastupe. Yes. Nastupi su takođe u planu. Ako se ponovo ne desi da se nešto otkaže, je li tako? Pričali smo malo pre o tome da se dešava, eto, da unapred sve bude organizovano i nedelju dana pred sam nastup ne bude ništa. Jeste, to se nažalost trenutno dešava. Ja sam iskreno, uopšte nisam bila svesna toga na početku korone, koliko će daleko sve ovo otići. Znači, mislila sam da će to trajati mjesec, dva dana i da će posle sve biti po starom. Međutim, eto sad se dešava to da stvarno ne znamo dokle kad će biti kraj cijeloj ovoj priči. Čini mi se, iz moje neke lične perspektive, ni ne postoji neka adekvatna alternativa za to da se koncert održi uživo. Mislim da je to uživo nastupanje je jedna posebna stvar koju ne možete tek tako zameniti digitalno. Tako da, sad smo u veoma nezavidnoj situaciji i nedostajem iskreno da budem to stalno priprema za koncerte, adrenalin,
prosto u kontakt sa ljudima takođe, mislim to ako što se za svakog umetnika jako bitan. Jeste, jeste, to je u stvari kroz kamernu muziku ili kroz orkestarsko sviranje, to je jedna velika razmjena i razmišljanja i znanja i energija i čovjek se inspiriše na taj način. Tako da, da, ne znam, ja lično kao student ovaj period najviše koristim da tehničke stvari vežbam na svom instrumentu, znači ne znam, bavim se etidama, skalama, sve ono za što u prošlosti uvek možda... Čekao svi po strani, jeste, kao nemoj se vremena. Jeste, sad se bavim programom za koncert, pa eto to ću posle. Sad je došlo vreme za to, za što možda i nije loše, to u stvari uopšte nije loše, to su odlične stvari. Ali mi se ovime prvenstveno bavimo zbog tog kontakta sa publikom, tako. Zbog tih predivnih dela koje su napisane za naše instrumente, za ansamble i tako dalje. Tako da taj kontakt sa umetnošću, to jest sa nastupima, to definitivno nedostaje i eto ja jedva čekam da se to ponovo vrati u normalu. Rekla si jako lepo da je ta energija jako bitna, međutim, niko ne zna dok će ovo da traje i kako se nositi sa time, je zaista pojam koji niko od nas ne zna da odgovori, pogotovo kad je umetnost u pitanju, gde ta energija mora da bude između publike i umetnika. Međutim, postoji ona druga strana, umetnici su uvek bili ti koji su pronalazili način da se bave umetnošću. Možda je upravo ovo, ta godina, ne mogu da kažem inspiracije, nego jednostavno kao nekog testa. Hajde sad, šta ćete sad da uradite? I verujem da online nikome nije draga reč. U današnje vreme se susrećemo više sa tom rečju. Korona na prvom mjestu, pa onda dođe online, kad smo mi umetnici u pitanju. Ali ne smemo, ja mislim, odustati ni od toga da se bavimo time, jer ako dignemo ruke od svega, onda zaista neće biti ni umetnosti, ni lepote, bar da se čuje, ako ništa drugo. Ne misliš da bi ipak trebalo da se pronađe, opet ponavljam tu frazu, modus vivendi za život umetnika u doba korone? Pa ja ne znam, meni je korona donela to razmišljanje da ja sam još više osvestila to koliko volim da sviram i koliko volim da nastupam. E sad, možda su umetnici pomalo i pasivno ušli u celu ovu problematiku. Mislim da niko nije bio svestan šta nas u stvari očekuje. Postojale su te inicijative, doduše sad čini mi se sve ređe i ređe, da se održavaju ti online koncerti, znači da se prosto samo, da su na bini umetnici i da se to snimi, naravno sa dovoljno razmaka između sebe, verovatno i sa maskama, da se to snimi i da to publika sluša od kuće. Mi ovdje imamo dovoljan prostor, tako da, da. Metar i pol, kako i dozvoljeno, zato ne nosim maske. Da. U svakom slučaju za neko realno rešenje koje bi zadovoljilo sve strane, mislim da to ne postoji. Iskrena da budem, najiskrenija da budem. Znači, naravno da moramo da se bavimo umetnošću i dalje i naravno da moramo da se borimo za nju, ali rešenje koje bi bilo idealno u svetu kakav mi poznajemo, u obliku školovanja kakav mi imamo, u, ne znam, uslovima kakvima imamo i u odnosu, u ostalom, kako mi poznajemo umetnost do sad, mislim da ne postoji idealno rešenje. Tako da, nešto se desiti mora. Pomenula sam također pre ovog intervjua da mnogo umetnika živi od umetnosti isključivo. Da. I da upravo si, kada si rekla, možda smo pasivno svi ušli, kažem mi svi, jer svako dan se bavi nekom vrstom umetnosti, ali nekako nije, možda ovo nije apel samo za ovu zemlju, nego za sve zemlje, da upravo tim umetnicima treba biti pružena ruka pomoći, jer u redu su profesionalni muzičari ili glumci, međutim postoje, kao što smo rekli, freelanceri, da, koji su prepušteni sami sebi. Da, premda je to, čini mi se, ovdje u Švajcarskoj, sad kad smo to pomenuli, setila sam se, u Švajcarskoj je to dosta dobro izregulisano. Mislim da svakako, ukoliko postoji ugovor za neki koncert, da umetnici, bez obzira što je taj ugovor koncert otkazan, da dobiju nekakvu odštetu. Za to, znači, u stanju su da prežive.
U Srbiji ne znam kako je to. Nije samo u Srbiji, veruj mi. Da. Svuda, u Evropi pogotovo. Švajcarska ima regulisano to stanje, međutim, eto, postoje ljudi koji su uvek zakinuti. Jeste, naravno. I nije ta nadoknada uvek potpuno nadoknada. Naravno, ja to po sebi znam. Mislim, desilo se mnogo puta do sad da nam se obeća honorar za neki koncert, onda se koncert otkaže, nikom ništa. Upravo o tome pričam. A rekli smo malo pre, pomenut ću tu frazu od jednog umetnika iz Nemačka koji je to jako lepo rekao, umetnost ne sme da bude luksus, umetnost je ljudsko pravo. Yes. I ne sme, zaboravimo na to, zato za apel svuda kogod da čuje da ipak stavimo pod lupu ljude koji su nas uveseljavali, koji su nas zaista uzdizali tom duhovnošću svojom, kroz muziku, glumu, poeziju, da ne smemo da ih skrajnemo i da sad sve bude preče, a nekako... Pa meni je fascinantno da je od početka korone da je prva stvar nekako koja je tako lako otpisana, to je u stvari bila umetnost. Da. Izvini što te prekidam, setićeš se prvog tog talasa. Ko je prvi ustao da svira, peva i sve ostalo da nam diže, eto, energiju upravo umetnici? I prvo je krenulo od John Legenda, ja mislim, na društvenim mrežama, gde su ono iz kućnog karantina, pa snimci i ostalo, i onda su se svi nadovezali, tako da smo bar imali s te strane neku vrstu duhovne podrške, ako ništa drugo. Da. Tačno, mislim, umetnost je u stvari lek i jest. Ja eto iz svog iskustva mogu da kažem ujutru, ne znam, kad mi je teško da ustanem rano, a moram da idem negde na posao ili na fakultet ili šta znam, samo se setim nečega što sviram ili neke pesme koju volim, ja automatski lako skočim iz kreveta maltene. I inače, mislim, muzika je sastavni deo ne samo mog, ja mislim, svačijeg života. Znači, obožavamo, ja ne znam, neko ko ne voli baš da sluša muziku ili ko... Ne bih volio ni da ga upoznam, verujem mi. Taj neko ima. Mislim, muzika je lek. Muzika je i melem za dušu i, ne znam, podražava naša osjećanja i tužna muzika i srećna muzika i muzika je i intelektualna stvar kroz koju... Razvijamo i koncentraciju i kroz koju shvatamo i spoznamo mnoge stvari. Tako da, mislim, naravno, generalno svaka umetnost ima svoju ulogu i svoju poruku. Ali, da, mislim da svet nije isti bez umetnosti i da, ne znam, mislim da bi bio previše siv i da u stvari onda... Tužno mesto. Da, jedno svet tužno mesto. Svet bi postao jedno tužno mesto bez toga. Da, ne znam onda u čemu bismo se uopšte borili i za ekonomiju i za ne znam nija šta ako umetnost tako lako odbacimo. Tačno. Nadamo se da će sve ovo brzo da se završi. Sad, uvek sam optimista, a umetnici su u stvari najveći optimisti svega. I da ćemo uskoro moći da uživamo i na koncertima i u pozorištu, a i da se družimo na mnogobrojnim kulturnim događajima koje se ovde organizuju, kako u srpskoj dijaspori, tako i naravno kod Švajcaraca. Pa možda nešto zajedno i napravimo, ko zna. Pričali smo o tome. Volila bi zaista da upoznamo i tvoje prijatelje koji se nalaze u ovoj školi i da svi zajedno možete da dođete kod nas. Mi smo imali, Bože, kad sad to pomenem, imali smo po 30 ljudi u studiju, pa nekako navijam da imamo ovako koncertino, jel tako? Sa svima vama, ko zna. Ali, eto, pozitivni misli su tu, pa se radujem da jednog dana to i ostvarimo. Šta sam još htela da ti pitam? Nemački jezik. Ja sam govorila nemački Hochdeutsch i pre nego što sam došla ovde. Aha. Da, i to sam ga dosta dobro dogovorila, međutim, naravno kad sam u školi, on mi se isplati itekako, međutim kad izađem napolje, to ništa ne vredi, jer se ovde priča taj dijalekat. Međutim, iskrena da budem, u početku sam mislila da nema šanse da ću ga naučiti ikada, da ću se ikad uopšte upuštati u to. Međutim, evo danas sam cijelo prepodne provela učeći švicerdeutsch, ovaj ciriški dijalekat, i mogu da kažem da mi je zabavno. Jer, iskreno da budem, čovjek se loše osjeća ako je u nekoj sredini, a ne razume, ne zna jezik. To je nezgodno. Naravno, svi ovdje mogu da se prešaltaju uvek na Hochdeutsch,
kad god požele, ali istekla sam utisak da to ljudi ne rade baš tako rado. Pa više se obraduje engleskom jeziku. Maltene, da. Tako da sam, eto, donela sam odluku da polako, korak po korak učim taj ciriški dijalekt. Za ostale dijalekte ne verujem da ću naći vremena i volje. No, dobro, to kad se nauči jedan dijalekt, onda zaista ide jako lako. Jel? To je kao kod nas. Cirih, Beograd. Pa, Beograd je grad u kojem sam ja rođena i u kojem sam odrasla, tako da ja Beograd mnogo volim, jer je jedna metropola i zaista ima poseban duh i nekako se tamo osjećam najlepše. I vežu me lepe uspomene i zaista mislim da je jedan poseban grad. Međutim, ja i Cirih mnogo volim, premda su potpuno različiti gradovi, pre svega u pogledu saobraćaja. Cirih je mnogo bolje organizovan u odnosu na Beograd, naravno. Gradski prevoz je dobro organizovan, savršeno, međutim, posle 5 sati znamo svi kako izgleda ovde na drumovima ciriškim, ali je zaista gradski prevoz fantastično organizovan. Da, dobro, ja kao student, ja znam samo ono što je u ponudi taj javni prevoz. Ali da, meni je Cirih dosta dobro lego. Moram da kažem da mislim, to je moje lično mišljenje, da je Cirih savršen grad za studiranje. Zato što nije mali, znači postoji ogroman broj ljudi koje možete da upoznate, kontakata koje možete da sklopite, grad je živ u neku ruku, a opet s druge strane nije ni previše živ, znači nije baš kao Beograd, znači te neke spoljašnje stvari vam ne odvraćaju pažnju. Tako da mislim da je Cirih baš u balansu što se tiče te dve stvari, znači nekog urbanog i nekog opet konzervativnog ili mirnog načina života. Tako da je meni Cirih od početka mi se jako svidao i čak i ta energija koja čini mi se nije tipična za Švajcarsku. Bila sam u nekim drugim švajcarskim gradovima koji su mnogo mirniji. Čini mi se da je Cirih nekako najdinamičniji. Meni to ko nekom ko dolazi iz Beograda mnogo odgovara jer da, imam utisak da se stalno nešto dešava. Svi naši ljudi koji dođu u Cirih poistovete duh Ciriha sa Beogradom, bez obzira što je Beograd veći grad. Ovde naprosto postoje mnoge kulture, što kažu multikulti, gešihta, ovde vlada i zaista su svi narodi lepo prihvaćeni, ne postoje razlike i neguje se taj slogan multikulti. Pričali smo takođe o tome, tvoji kolege iz Beograda i Srbije uopšte se nalaze na ovom fakultetu. Rekla si nam da su 10 njih. 10, nisam brojala, ali mislim da čak i više. Što jeste veliki broj, što znači da se u ovoj zemlji ipak poštuje rad i trud i rezultati sami dođu. Uopšte nisi osetila, recimo, šta ja znam, to sam mi pitala i Ivana prošli put, dolaziš iz Srbije, pa onda nakon svih tih priča, pogotovo nakon medijskog mraka 90. godina, gde nije baš bilo pohvalno biti Srbin, naravno mi smo svi bili tu da kažemo da smo ponosni i da pokažemo i da promenimo sliku u stvari o tom mišljenju, o tim predrasudima, predrasude da razbijemo. Da li si ti osetila ovde, nakon svih ovih sad priča smo rekli, ja dolazim iz Srbije, iz Beograda, ovo je zapad, nisam prihvaćena. Nije bilo toga, je li tako? Nikada. Upravo zato što Cirih ima tu svoju stranu i zato i jeste metropola što se Švajcarske tiče. Jeste, ali ni u drugim gradovima Švajcarske to kad god sam nešto svirala ili kad god sam bila u kontaktu sa nekim, kad god dođe ta tema odakle dolaziš, ja uvek sa ponosom kažem da sam iz Srbije. I uvek se susretnem sa ljudima koji su veoma pozitivni. Mislim da nas ljudi ovde, najviše Švajcarci, ali i ostale nacije, povezuju sa sposobnošću, sa talentom, sa nekim pozitivnim duhom. Mislim da ovde važimo za vredne radnike. Tako da je zaista nikad ni jedno ružno iskustvo nisam imala, premda sam od naših ljudi ovde čula da, zato što se prezivam na ić, to je zato što mi se prezime završava na ić, da će mi možda biti malo teže da izgradim nešto ili da dobijem neki posao ili ne znam, takve stvari. Ali ja nekako, nije da ne verujem u te priče, ali se nadam da neće biti tako i nadam se da će u stvari to neće biti prepreka da pokažem ono što znam i što želim. S obzirom si toliko ambiciozna i da voliš ovo što radiš, ja mislim da apsolutno to neće biti kamen spoticanja i duboko verujem nije da nije bilo problema za tim ići. Mi dobro znamo da su mnogi naši ljudi
morali da se objašnjavaju, da se dokazuju. Međutim, ja mislim da ste vi neka nova generacija koja je donela novi flair u zemlju, pogotovo kad smo mi u pitanju, Balkanci uopšte, ne samo Srbi, nego i regionu. I da svojim radom, trudom donosite jednu potpuno drugačiju sliku koja ima taj savršen ram. Tako da sam uvijek srećna kada u Radio Krugu možemo da predstavimo umetnike, jer umetnost jeste najbolji ambasador svake zemlje. Sonja, hvala ti puno. Mi bismo ovako mogli do preko sutra. Meni je uvijek drago da pričam sa vama mladim ljudima koji imaju šta da kažu. Ja se iskreno nadam da ćemo uskoro da se družimo i u studiju Radio Kruga ili Kanala K, bolje rečeno, gde se svi srdečno pozvani, Ivan i ti i tvoje kolege. A ja bih sad volila stvarno da imamo neku premijeru, pošto znam da imaš koncerte zakazane, rećemo i datume, da ne malerišemo. Da ne malerišemo, ali to će biti dva koncerta 11. Decembra i jedan koncert 4. decembra. Mm-hmm. Eto, nadam se i dalje da... Gde će se održati? Jedan će se održati ovde, na Tony mm-hmm. Aralu, druga dva u gradu, ne znam tačno u kojim salama, ali bit ćete blagovremeno obavešteni ukoliko se koncert je održa, nadam se da hoće. Biće nam veliko zadovoljstvo da dođemo. A sad, dok se Sonja spremi za violončelo, da kažemo par reči o našem Ivanu. Očekivali smo da ga sretnemo ovde, međutim i on je, kako je Sonja rekla, na nastupu u Bazelu, je li tako Sonja? U Bernu, pardon. Međutim, ja se radujem da ćemo jednog dana da imamo ovaj duet upravo ovde pa da napravimo neku priču i eto, pozivamo sve ljude koji vole klasičnu muziku da na ove pomenute datume dođu i čuju našu Sonju Marjanović. Sada slušamo njenu muziku. Malopre si nam rekla, kad si odabirala instrument, znala si odmah šta hoćeš. Kad si ušla u prostoriju, šta te baš povelo u čelu? Kako je reagovala tvoja mama na to? Pa to je zapravo i za mene poluenigma. Zato što sam ja iskazala sa 9 godina vrlo jasnu želju da želim da sviram violončelo i nije postao ni jedan drugi instrument. I kad me mama vodila na prijemni ispit, obično deca na taj spisak želja stave makar 2-3 instrumenta. Ja sam želela da se bude isključivo violončelo i onda me mama pitala pa šta ćeš ako nemaju mesto. Ja kažem idem u drugu muzičku školu dok ne pronađemo učitelja čela. Ali u svakom slučaju ta fascinacija je bila ogromna od početka i taj zvuk i literatura za čelo. Ali meni iskreno, ja se ne sjećam kad sam ja prvi put videla čelo. Ja se ne sjećam trenutka kad sam ja mogla da upoznam čelo. Pre nego što sam počela da ga sviram. Ja pretpostavljam, mislim to sad ja sklapam kockice, ali mislim kad sam bila mala, mama me često vodila na koncerte na Kolarac. Na promenade koncerte. To sve objašnjava. Ja pretpostavljam da sam ja u nekoj toj prilici videla i čula čelo i da je to meni ostalo upečatljivo. Ali mi je opet čudno što ja nisam ranije iskazala želju da sviram. To je nekako došlo tek sa 9 godina. Što je možda malo kasno za gudački instrument. Kada se počinje sa gudačkim instrumentima? Idealno je nekako oko 6. godine. 5-6, tako. Da, kreću deca i ranije. Mislim, danas i mnogo ranije kreću sa čak i 3-4 godine deca. To su neki napišu, talent. Tako je.
Ja, eto, žao mi je što nisam ranije počela da sviram, jer čini mi se da sam mogla to. Ja se svega sećam iz tog perioda i čini mi se da sam mogla to da nekako izguram. Ali opet ima i svojih prednosti, na primjer, ja se apsolutno svakog svog časa čela sećam. Da. I vrlo sam nekako svesno ušla u sve, niko me nije terao, sve je bila moja inicijativa. Tako da, eto, ima i nekih prednosti. To kad dete jasno i glasno sa 9 godina Mnogo je kaže. Bitno u životu znati uopšte gde, šta i kako. A i činjenica je da muzika i odabir uopšte umetnosti kao životnog poziva i jeste zdravlja vredan, je li tako? Tako je. Malo pre smo i rekli, ne poznajemo ni jednog čoveka koji u poznoj starosti boli od Alzheimera. Tako je. Znači da je umetnost lekovita, muzika je lekovita uopšte. Jeste i mogu da kažem, eto, na primjer, moja profesorka Sandra Belić, sa kojom sam radila u Beogradu, pa njena vršnjakinja i moja sadašnja profesorka Martina Šukan, sa kojom radim ovde, to su žene koje su jako mlade duhom. I baš sam Koliko mi je godina? Pa dobro, ne smijem sad da kažem. Dobro, mislim, da. Ali, da. To su žene koje se jako dugo bave muzikom, imaju jako dugo svoje profesionalne karijere, ali su tako ostale mlade duhom i baš sam sa profesorkom Belić jednom pričala na tu temu. Jer su moja mama i ona muzika slične godine. Muzika je lekovit. Jeste, ona mi je rekla i da ta, i ne samo muzika, nego i taj kontakt sa mladima i sa studentima. Umetnost uopšte. Da. Jer često se usrećam, recimo, glumci za nas bukvalno nemaju godine. Da. Muzičari takođe. Književnici tu i tamo, ali i recimo, eto, Sedma sila. Radio. Jeste, jer se mi bavimo stvarima, mislim, umetnost se bavi nekim najtananijim stvarima, da. Najdubljim stvarima. U tim stvarima godine nisu prepreka i nisu važne i to nam emocija nije naša tema. Nema starost. Tako je. Tako. I znanje nema starost. Tačno. I uvek treba čovjeku da uči i svaki dan otkrijemo koliko ne znamo. Ali mi smo danas mnogo toga naučili od tebe. Hvala ti mnogo. Ponovo, uživali smo sa tobom i u priči i u divnoj svirci. I želimo ti svaki uspeh na svakom svom putu. Hvala vam mnogo. Čuli ste Sonju Marjanović, bilo mi je drago da ste ovdje sa nama, nadam se da ste uživali kao i mi što smo ovdje uživali. Iz kruga o krugu u krug, Tanja Radović i Violeta Aleksić. Mahanje.